Dobroveče, moje ime je Zlatan Kurjak. Tradicionalni novogodišnji muzički festival Fire Ant Republike, večeras finalno veče, veliki broj kvalitetnih bendova i solista, a u finale, kao u svako finale, mogu samo dve ekipe. Pogledajmo kako su sinoć tekle pripreme za polufinalno veče našeg festivala. Sve je moguće i da prođemo u finale. Osjećam se kao da ću da poletim, a možda i oću. Mi nismo još spremne, moramo da se našminkamo još. Pa moja tetka je moj nekreator, onda sam ja asistent. Dovela te tetka? Da. Ljudi, čarate. Šta tu radiš, Minja? Jako si lepo. Okay. Hvala ti, ti se meni sviđa. Sve je moguće, ide noć i sunce izađe, da leti pa da sneg i da hladno je, a uvek posle zime dođe proleće. Šta misliš? Ja razumem što bih hteo da se radi, ja ti umem sve što daješ, uzmem i bez tebe ja ne umem. Prolaze dani sati, a bez mene uvek prati, nikad neće stati. Ja sam dugo u estradi i svašta sam video i mogu da ti kažem da će biti. Sve se već zna, akcije su već podeljene. Mislim, neću da mračim ljude ovde. Da slušam Metaliku, odrastu na Slayeru, razumiješ? Ne ide. Glupo bi bilo. Ne ide. Hoćeš viske malo? Neću, pijem ovu... Viljamovku. Vilju. Dobro, možda pomešaš, to je jako dobro. To kažu da je jako dobro. Sosek je bio kako se radi. Pa znaš što mi se dumiš ovaj prvi put da oni ovo rade? Nije prvi put. Da, da. Prošli put su za ključarke. Za koga ste vi? Za Zoji Kida isto. To. Tako je. Za koga najbolje, vi navijate, vas vidio? Sve za njih smo mi. I ja isto za to. Za koje? Za Zoji Kida. Da, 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 da. Zoji Kida. Normalno. Bilo jako teško. Puno rada, puno znoja. Puno smo se pripremali za ovu sezonu. Šta reći? Moja omiljena muzika je narodna. Recimo, Lepa Brena. Biće žena, biće novca, to je to. Drago mi je što nas je narod podržao i verujem u SMS avanturu od večeras. Dakle, pesma pod rednim brojem 2, 8 bolova. Pesma pod rednim brojem 5, 3634 glasa i 10 bolova. Tako je to bilo sinoć, a sada se slikom selimo u Fire Ant Republiku, gde uskoro kreće veliko finale u koje su se plasirali kolega. Hvala kolega, u koje su se dakle plasirale dve ekipe i to Drum & Zez iz Novog Sada. Dobro veče, dobro veče, dobro veče, dobro veče. Što mi je ovo podzato nešto, dobro veče, izvolite. No, dobro veče, dobro veče, dobro veče, dobro veče, ono, izvolite, izvolite. I Zemlja Gruva iz Beograda. Ćao, Maco. Izvolite, izvolite. Bravo. Izvolite, ima mesta, evo možete tu kod kolege. E pa, lepe emotivne scene. Kako je bilo u polufinalu? Teško. Teško, teško. Jeste očekivali ovaj veličanstveni uspeh plasmanu finale Fire Ant Republike? Pa, konkurencija je bila ogromna. Nje. Nismo se nadali tome, ali evo, evo nas ovde. Lepo i dobrodošli ste. Hvala, bolje Evo, vi kao kapiteni dva benda, ali i veliki muzički prijatelji, I da nam ljudi. Predstavite. I ljudi, pre svega. Gromade, ljudske. pa i fizički. Ovaj, da nam predstavite Svakali vaše si. Ekipe. Evo, gosti Drum & Zez prvo. Hajde, da vidimo. Dejan Matić, doktor gitarskih nauka. Nemanja Zlatarev, trombon. Trombon. Laza Laki Novkov. Ćao, Lazo. Stane Kaša Saša Pavlović. Predivna Sofija Stanić. Predivna Vanja Manić. Dušan Rašković, nevidljiva ruka. Na bubnju, palica. I moja malenkost, mali Voja. Lepo, čestitamo.
Hvala, hvala. Evo, gospodinja, vi predstavite vaše. Za nas je bilo veliko iznenađenje ovaj plasman iz prostog razloga što smo oslabile ekipe, ekipe oslabljena za jednog vrlo bitnog člana. Čuli smo, bolest ne bira. Pa evo, mi imamo ovde Konstraktu. Imamo Peter the Kid-a. Opa! I nevidljivog Šubaju takođe. I tu sam ja, moja malenkost je MC Milovan. Bravo, Milovane. Hvala. Čestitam. Inače, u polufinalu su obe ekipe imale isti broj poena, tako da očekujemo sada uzbudljivu utakmicu. Jasno, kad je ovaj naš festival u pitanju, uvijek se pominju te zakulisne radnje. Da li ste vi čuli nešto za to? Ništa, ne? Priča se po gradu. Pa ja predlažem sada da vidimo baš šta se dešava iza kulisa. Neka, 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 vidi publika, zašto? Manji znak pažnje. All my troubles seem so far away. Ko zna šta ćemo mi na kraju, učestvujemo u nekoj velikoj prevari. Saška. Nek. Ti znaš, naravno, da bi sve proteklo u najboljem redu, tu je i glavni sudija ovog meča, naš nesvrstani prijatelj Alberto Raul Diaz! Možete i ovde, možete i tu, sve jedno. Rekli su mi ovde. Dobro. E pa, Alberto, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, dobroveče. Da li će takmičenje protići regularno, neće biti na meštaljki? Neće biti. Neće, kad ste vi tu? Kad sam tu, morate sve dobro kako treba. Vi ste u ostalom faktor sigurnosti, to znamo od ranije. Vidimo, ovde ste na Foxu stalni gost u Survivoru, pa može da se preživi od Survivora? Mora se. Mora se. Mora se. Mora se da se prežive. Alberto, inače, ko ne zna, sem što je sudija ovog veličanstvenog meča, čovek, dugogodišnji student u Beogradu, koliko beše studirate, Alberto? Mnogo. 20-ak godina. Mnogo. Kad ste došli, 80-ih? I nešto. Da. I evo, očigledno vam je lepo ovde čim ste ostali. Meni super. Super? Super. Pa i nama. Pa, lepo vama, lepo nama. Bravo, lepo svima. Alberto će pažljivo pratiti nastupe naša dva benda. Vi budite onako skoncentrisani i tačno ni po babu, ni po stričevima. Mi sada, draga publiko, prelazimo na žreb da vidimo kojim će redosledom nastupati naša dva benda. Evo, ja pozivam dve predstavnice bendova da mi se pridruže. A evo samo da donesemo odavde jedno džembe. Alberto, hoćete da nam pomognete malo da... Hoću. Da ja promešam. Samo... Znači, propozicije ovog i svih drugih velikih festivala, kao što svakako znate, nalažu da voditelj i domaćin u džepu ima dva papira. Na jednom piše broj 1, na drugom piše broj 2. Sudija ovakvog festivala lupa u džembe i peva numeru Mešaj, mešaj, na osnovu koje voditelj meša, meša. Alberto, izvolite. Mešaj, mešaj. Dakle, prva nastupa grupa Drum & Zez! Pa evo, malo ću se primaći, pošto mi je ovde bubica, šta ćete nam izvesti? Pa svirat ćemo Dunav sa Beovizije i svirat ćemo... U stvari ne znam koje ćete puštati, razumiju što mi nisi rekao. Nema veze, ovo uopšte nije po scenariju, samo sam htio da se prislonim. Drum & Zez, izvolite!
Vi ste takođe redovni gost Novog Sada na Exitu, čuveni Latino stage, gde se dobro meša. Premek dan sam bio opet, tako da volim i Beograd i Novi Sad zajedno. Samo zajedno. Zajedno. Cela Srbija zajedno. Zajedno? Da. Cela Srbija zajedno? Da. Pa to je lep slogan. Gde god idem, ja sam u Srbiji, tako da mi je lepo. I svuda ste rado viđen gost? Da. Ali ipak ste se odlučili da živite i radite u Beogradu. Šta je to što... Pa odredili su mi da budemo u Beogradu i... Ko vam je odredio? Pa država, moja država. I onda... Pa ne, ja sam našao još pre rada. Čekaj, vi ste Alberto po nekom zadatku u Beogradu, ako vam je država? Pa ne. Ne, za vreme nesvrstani, znate. Aha, znamo. Odavde idu inženjeri, ljekari i tako dalje. Iz trećeg sveta dolazi studenti. Tako je. Među kojima i ja. A onda sam došao i zavolio. I Srbiju, i Beograd, i svaki kutak u Srbiji volim. Tako da, oni me ne volim, a i volim. Lepo vama, lepo nama. Lepo nama. Evo, sada saznajemo, bravo, lepo. Da je naš glavni sudija, gospodin Alberto, stao i na Ludi kamen. Hoće uskoro biti neka bračna proslava. O tome ćemo kasnije. O tome ćemo kasnije. Čuo sam od Dragana. Dobro. Mladi perspektivni bendovi večeras sa nama, jasno da bi se probili u sam vrh, moraju da nastupaju i po raznim Vukoj kao Van Gogh i ostali bendovi. A jedna od najvećih pomenutih su i Maleni Klitorići kraj Vaginova. Da li ste nekad nastupali u Klitorićima? Pa naravno da. Tamo je krenulo sve, tamo je sve počelo. Dok smo bili još... mali. E pa, evo razloga zašto ne samo bendovi, već i svi ljudi dobre volje treba da odu u Klitoriće, naravno kroz pesmu Dobre komšije, Živorad i Milorad. Pogledajmo! Došli nam gosti u Klitoriće. Tu pečemo rakiju, koljemo piliće. U naše selo sve je veselo. Komšije sve vole, se poštuju i nema svađe oko voćnjaka i livade, oko žene, sestre, ljubavnice, oko stoke što mi ovaj truje. To je naša mila idila seoska. O, to su Klitorići, mi komšije, ko braća rođena. O, možete nam prići, jer naša kuća ova blizu je Vaginova. Aha, pola sata kolima, naša mila idila seoska. Aha, to su Klitorići. Alberto, da li ste vi možda u tim vašim putešestvijama po Srbiji obišli Malene Klitoriće? Pa do sada nisam. A i tamo vas vole? Ali biće. Biće. Ima tamo mene. Dakle, god idem, ljudi mene voli. Ja i volim i oni mene. Ali volite srpsko selo i seljaka? Naravno. Hvala lepo. Našu pažnju sada usmeravamo ka zemlji Gruva, koja se evo sprema za svoj nastup. Pa evo da vidimo, a zašto, stalno mi ja ne mi, evo tu je, da malo predstavite vaš muzički pravac, tako. Ja bih rekao, to je jedna plesna muzika, bavimo se nekom plesnom muzikom. Ja sam jednom nazvao to nekim digitalni retro, kao što ćete da vidite ovde. Mnogo instrumenata, a nas malo na sceni, to je koncept, ali radimo eto tako već sad kao Zemlja Gruva, već od Beovizije, još od one pre. Od onog festivala, da, manjeg festivala. Sad ste dogurali do ovog velikog. Jeste, sad smo ovde i dalje, znači, gazimo ka samo vrhu. Ka samo ka zvezdama, samo to je ideja i vidjet ćemo kako će to da ide, mislim. Mi vam želimo puno sreće, nadamo se da će ovaj festival biti kako vaša, tako i Dramen Zezova odskočna daska za neke i veće festivale i da Srbija čuje zaista neku dobru i kvalitetnu muziku. Izvolite, podijum je vaš. Hvala.
sutra i da samo ležim. Gledam kako se kreće po plafonu svetlo što se odvija od ulice. Ispred mene je bilo hiljadu izbora, nepredvidivi spoj, Berlin i znoj. A onda setim se, ja sam samo ja i strah me tog ishoda. Mada kad dođe on, shvatim, on je moj dom. Najbolje što nekad mislim kako sve što činim čudno je, kao da je neko drugi na mestu mome. Čini mi se da sam drugde, bilo bi zabavnije. Čini mi se da je tuđe bolje u moje. Dušo nekad mislim kako ovaj život stran mi je, kao da je neko drugi na mestu mome. Ode malo, ali brzo vratim se. Sve što imamo za mene je najbolje moguće. Sutra i da samo ležim, gledam kako se kreće po plafonu svetlo što se odbija od ulice. Ispred mene je bilo hiljadu izbora, nepredvidivi spoj, Berlin i znoj. A onda setim se, ja sam samo ja i strah me tog ishoda. Mada kad dođe on, shvatim, on je moj dom. Tu mi je najbolje. Nekad mislim kako sve što činim čudno je, kao da je neko drugi na mestu mome. Čini mi se da sam drugde, bilo bi zabavnije. Čini mi se da je tuđe bolje od moje. Dušo nekad mislim kako ovaj život stranije, kao da je neko drugi na mestu mome. Ode malo, ali brzo vratim se. Sve što imamo za mene najbolje moguće. Ne menjam se, a da si me pitao ranije, nikad ne bih rekla da je sve što sada imam najbolje moguće. Ne menjam se, šta god da mi nudiš, ne, čak i da mi daš što sam htela pre. Ne menjam se, ne menjam se, ne menjam se. Da si me pitao ranije, nikad ne bih rekla da je sve što sada imam najbolje moguće. Ne menjam se, šta god da mi nudiš, ne, čak i da mi daš to sam htjela pre. Ne menjam se, ne menjam se. Izvolite, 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 ima mesta. Evo, čuli smo sada oba benda, pa gospodine Alberto, kakvi su vaši utisci ovako prvi? Utisci su dobri, mladi ljudi rade, znaš. Rade. I to treba. Vidimo da su žene okupirale Alberta, ali i jedan muškarac se interesuje za njega. Njegovo ime je Mamlaz Stamenković. Jeli? Eno ga. Jo. Sad će da vas pita nešto. Ja bih želio da pozdravimo dobrog drugara Alberta. Ćao! Znate, toliko puta smo se provodili i plesali do jutra u ludom, ludom ritmu. Jedno pitanje za njega, verujem da sve to zanima. Da li je tačno ono što se priča o crncima, da imaju veći i bolji osjećaj za ritam od belaca? Ljubim. Alberto, da li je to tačno? A to je individualno, mislim. Kakav je vaš? Da, to... mislim, lični osjećaj za ritam. Pa dobro, pa opet to je individualno, da. Pošto mi smo iz toplije kraje, znaš, možete da razumijete. Ja uvijek pušavam neke stvari, objašnjavam geografski. Da. Znaš, vi u Europi, mi tamo u Afriku, vi ste pametni, vidimo i avioni, ko leti, ne vidiš nikoga, znaš. Ne vidi ovo, pa ovo, oni su kao, kako bi kao, vrajčari, sve imaju, a mi nemamo to.
A ono što je ovo, pošto naš kontinent je toplo, i da hoćeš i nećeš, moraš uvijek da budeš, znaš, sunca te udara, to nemaš, vas i nemaš šalilo, vidim. Da. Uvijek se smijemo bez ozdra, imamo mnogo problema od bilo koji drugi kontinent, ali uvijek smo mi veseli, radosni, zbog toga što sunca nam pomaže. Je li ovo vaše džembe, Alberto? To je moje džembe. Recite nam nešto o ovom instrumentu džembe. Pa džembe to je instrument ko se koristi u mom kraju, najviše. To je između bongose i kongos. Kongos to je najvećim, najduži. A bongos to je onaj mali, dve ko se svira između noge. Tako da ovo je srednje. Odnosno između bongos i kongos. Super instrument. Jel možemo sad, ovdje je puno muzičara, jel možemo nešto da ovako neki može, sešan napravi? Može, mi, kažem ti, naše klima, toplo, uvijek smo mi već u napredu, u pokret, tako da... Dajte nam neki ritam. Eto, dragi moji, prijatelji, eto, toplo, klima, ne može čovjek drugačije. Tako da, ja ne vidim da to je nešto, nešto što stavlja nas iznad drugih. Ne, klima nam je tako, ima šta vi imate bolje od nas, a mi bolje od vas. A najbolje da se združimo i bit će i lepo vama i lepo nama. Bratstvo jedinstvo! Bratstvo jedinstvo! Jako je lepo, dragi prijatelji, ovoliko muzičara i svi znaju da sviraju, ja ne znam ništa da sviram. Pa znaš. Sviram da ne kažem čemu, ali ponekad zaista lepo znam da otpevam. Nema šta. Pa u tom smislu, sad ću ja. Da čujemo. Mačor naravno, ko ovcu, gle ovan je tu, eno ga sad, a kobilu, pa konj valja nju, a da, ali konu slatkicu sa trećeg sprata što prostire veš subotom, kada čujem da silazi uvek se susretnem s njom. I komšije znaju sve da se sad ložiš na nju, ko krave, ko mačke. Rekla sam ti, mačor naravno. Al ko komšinicu. Ti od samo u snu. Mogu samo sad komšiju. Gospodo, veliko mi je zadovoljstvo i čast da ispred našeg festivala Fajront Republika predstavim drugaricu Rakić! Dobroveče svima! Drugarica Rakić, jasno visoki predstavnik ugledne diskografske kuće Jugobeton, koja je i generalni pokrovitelj ovog našeg lepog takmičenja. Još jedan veliki aplauz! Hvala! Hvala! Hvala vama! Hvala vama! Hvala! Šlagerom. Hvala. Veliko hvala, drugovi i drugarice.
Meni je veliko zadovoljstvo i čast iznad svega, druže Keseću. Molim. Što se nalazim danas ovde, ove godine, na tradicionalnom muzičkom festivalu Fajront Republike. Da. Pored toga što mi je čast što sam uz vas ovde, u organizaciji svega ovoga, moram samo reći da sam oduševljena nastupom mladih grupa. Bravo, bravo. Ono što je moje veliko zadovoljstvo, eto još to ću dodati, da ne dužim. Dodajte. Jeste da će pobednička grupa dobiti mogućnost ove godine da snimi fleksi ploču na 33 obrtaja za Jugobeton. Bravo! Bravo! A pošto ste svi tako bili dražesni, poslušni, slatki, ljupki, talentovani, Jugobeton je odlučio da vam podeli svoja najnovija izdanja. Jedno je Arsen Dedić, Ostrvo cveća, Ostrvo snova. Bravo! Izvolite. Takođe, singlica Odiseja, Leo Martin. I dva specijalne izdanja za vas, druže Kesiću. Japanska narodna poezija. Yes! Hvala lepo. Ja se zahvaljujem drugarici Rakić, koja ćete se sada pridružiti gospodinu Albertu ovde i pomoći mu da sve protekne regularno. Izvolite, pozicija broj 1. Hvala. E pa evo, drugarice Rakić, druže Alberto, je se vas dvoje znate. Dobro večer. Dobro večer. Upoznali smo se. Sada. Da. Dobro. Malo čas. Gospodin Alberto, pomenuo smo dragi prijatelj, dragi naš, pa više ne možemo reći gost, on je već naš, iz Bratske Gvineje Bisao, drugarica Rakić, žena iz Jugoslavije, je li tako? Socialističke federativne republike Jugoslavije. Jeste, žena iz prošlosti, drugarica koja neguje taj duh. Pa evo, šta možemo reći o tim dobrim odnosima između Gvineje Bisao i SFR Jugoslavije? Hoćete vi prvo? Ja prvo prepuštam namo, kao gentleman. Pa evo, ovo će vam sve kazati sad ovaj mali gest druga Alberta, druže Alberta, tako ću vas uslovljavati i nadam se da vam ne smeta. Ne smeta. Dame imaju prednost, vidite. Bravo. To je ono što ću reći. Apropo odnosa nesvrstanih zemalja i Jugoslavije, od uvek je to imalo jednu specifičnu tradiciju, zato smo i na tradicionalnom festivalu skupa. Drug Alberto je svim svojim zaslugama ovde sa nama, kao i svi njegovi zemljaci, stanovnici zemalja nesvrstanih, jer oni su veoma senzibilni ljudi, poštuju tradiciju svoga naroda kao i tuđih naroda i umeju napraviti zanimljivu spregu svega toga. Spregu? Umetnosti, jeste. To je ono što ovako posebno mene kao predsednika mnogo to ne zanima. Lepo. Ja se nadam da ćete vi lepo sarađivati na ovom festivalu i zaista još jednom da ponovimo da ne bude tih zakulisnih radnji, jer upravo naš festival se i trudi da sve bude čisto, pošteno, pa što kažu, na sud. Evo, dok vi razmišljate o tome ko će pobediti na ovom festivalu, mi da upitamo, pošto je nova godina, naše drage goste, kratko neke njihove želje, planovi u novoj godini. Evo, hoćete vi? Da, jel volite Novi Sad i Novosađane? A Novosađanke su po tradiciji naše najlepše devojke i sve misice su većinom iz Novog Sada. Bravo za Novosađanke misice! Evo, šta nosi 2009. godina? Šta očekujemo na profesionalnom planu od Ramen Zeza? Pa za početak, nadamo se pobedi na Fajront Republici, na ovom prestižnom festivalu. Vidjet ćemo, da ne prejudiciramo. Evo recimo, to bi bila moja jedina skromna želja, odreći ću se svih drugih želja u ime te jedne. Lepo, lepo i emotivno, bravo. Hvala, može. Evo, u ime Zemlje Gruva, Nebojša, vi recite vaše neke planove u 2009. želje. Što se tiče naših planova za 2009. godinu, pre svega to je poseta Novog Sada, da vidimo kako to zaista izgleda i to će se desiti, ja mislim, 9. januara, 6. januara, 9. 6. januara, da vidimo kako to zaista izgleda. Ajde, nek vam je sa srećom, Route 66, super, sexy sex. A evo, dok žiri ne odluči definitivno o pobedniku, još jednom se selimo u malene klitoriće kraj Vaginova, da vidimo šta se dešava među dobrim komšijama, Živoradom i Miloradom. Ajde da vidimo. I tog nedeljnog popodneva, dobre komšije, Živorad i Milorad,
pošteno se zarakijaše od domaće sajberovače prepečenice. U dobro. Epa, komšija, nek ti rodi. Koji da mi rodi, bre, Milorade? Jel moja Svetlana opet trudna? Jel to? Svetlana, da, komšija? Međutim, popivši pet rakijica više od prethodnih 15, komšija Milorad, to je ovi ovdi Saša i Kaču, astralno metafizički se regresira u svoj prethodni život, kad se zvao isto Milorad, ali ne je živeo u klitoriće, neg u banatski mokri šor. E, komšo moj dobri, znaš, mogli bi mako narezati slaninice, švargle, kobasica, pakori, čvara, kađi, gernjače, znaš, ono, pa pozovemo tamburaše, a tu su iz naša, pa odemo na exit, pa da biš brodo. Komšija! Malem komšu. A jesti moj komšija, Milorad? To kako nisam, poznao se još kad smo u Lidski bili. E, kad smo ganjali čilaše i palili salaše. Ma koje bre čilaše, salaše, bre, bencile, barik, njemu nije dobro. Svetlana! Komšija, pola liso! To davno beše, sećam se ja, kad je naša Vojvodina bila Srbija. Koja bre, Vojvodina bre, bemci i sajbrvaco, kod je izbečene. Pokraj mene više nisi, oj Srbijo, sada nisi, Vojvodina autonomna. Komšo, jadar, komša! Eto, nakon ovog lepog priloga idemo na kraći reklamni blok. Videli smo šta se dešava kad se mnogo pije, ko promeni kanal, bolje da ga nije. Dame i gospodo, tradicionalni muzički festival Fire Ant Republike ulazi u samu kulminaciju, dva sjajna benda, Drum & Zez, Zemlja Gruva. Da li je naš stručni žiri u sastavu Ljupka drugarica Rakić i Ljupki drug Alberto odlučio? Da. Da, odlučili smo. Svakako imamo stav definisan. Kao i sumirane rezultate. Ono što sada čekamo zapravo jeste još potvrda Republičke izborne komisije, odnosno Pokrajinske izborne komisije. To znači Riki Pik. Riki Pik, jeste tako. Inače Pik, pod pokroviteljstvom Pik Čačka. I tako. Da. Eto, čuli ste, dok Rik i Pik ne verifikuju ove rezultate, možemo da čujemo šta urednik dezinformativnog programa, gospodin Zlatan Kurjak, ima jasno kroz pesmu, jer ovo je festival, da poruči širokom auditorijumu. Čujmo! Oj Srbijo, nisi sama, uz tebe je Dalaj Lama, radosti se sad napuni, tebe voli i George Clooney. Mila zemljo, blago nama, s nama je Barack Obama, samo sloga Srbe spase, Srbin je i rok izna se. Velika si, ej slobodo, prste nosi Baggins Frodo. I materina, s nama je i Čičulina. Oj Srbijo, nisi sama, uz tebe je Dalaj Lama. Ronaldinho, Messi, kaka, Srbija će biti jaka. Michael Jackson i Latoya, brat i sestra, zemljo moja. Bolje groba nego roba, pozdravi od Sunđer Boba. Niko ne sme da nas tera uz Rodžera Federera. Oj Srbijo, nisi sama, uz tebe je Dalaj Lama. Niko ne sme da nas ruši, Spider-Man je naš u duši. Niko ne sme nama ništa, Srbin je i Hare Krishna. Niko ne sme da nas bije, s nama je i Selasije. I po Marli, Elvis Prisli, dušmane smo s njima stisli. Isus Hristus, Allah Buda, ima Srba skoro svuda. Miki Maus, Šilja Paja, pravoslavlje sve nas spaja. Nismo sami, nismo mali,
Salvador je s nama Dali i Picasso, Rembrandt, Goya, uz tebe su zemljo moja. Oj Srbijo, nisi sama, uz tebe je Dalaj Lama. Osa Kendu, Paganini, prijatelji naši fini, Zagor, Čiko i Black Stena i Marija Magdalena, uz Pacina i Denira, najebo je ko nas dira. Oj Srbijo, nisi sama, uz tebe je Dalaj Lama. Znati da je toliko slavnih ličnosti u ovom teškom trenutku za Srbiju i srpski narod uz nas. Da li je konačno Rik i Pik verifikovao rezultate? Ja mislim da da. Da, ja mislim da da. Izvolite. Evo kao predsednik. Izvolite. Nerešeno je. Imamo obrazloženje svakako. Evo da Druga Alberto će obrazložiti. Vidite, podjednako ste kvalitetni muzičari. I vokalno i instrumentalno svakako. Vaš scenski nastup također je veoma značajan u celoj toj priči. Veoma je bilo teško odlučiti se za jedan bend. Što se tiče snimanja za Jugo Beton, snimit ćete svi, nemojte se brinuti. Da li pojedinačno kao solisti ili ćete... Običanja. A još pošto sam novio para sa ovo strana, onda ne rešim. Evo gospodine. Ne rešam, dobe sam par, ovo mi je dao. Meni je žao što... A žene, djece mora da jednu i kupuju, pa... Ne, nije on taj novac uzao. Mislim, nije to do toga. Zaista, do Rika i do Pika. Nemojte, ljudi, čekajte. Ne, ljudi, čekajte. Evo, rešit ćemo. Evo, imam najdemokratskije rešenje. Pa ja sam iskren, para sam dobio. I ne vraćam. Ma to je vaše, to ti nikom. Pa dobio sam, ja nikom da vraćam. Ja imam, dragi prijatelji, najdemokratskije rešenje, ponovo da izvučemo. Evo, ako hoće. Evo. Ja da izvučim više. Evo, dobio sam novac. Ja sam iskren čovjek, neće da vraćam nikom. Dragi prijatelji, ja predlažem, pošto ljubke gospođice iz dva benda ne žele više da izvlače, gospodin Alberto, da li biste vi hteli da mi izvučete? Pa da vidimo ko će biti. U jednom džepu imam karticu sa imenom Dramenzez, u drugom džepu imam karticu sa imenom Zemlja Gruva. Gospodin Alberto, samo malo da promešam. Meša. Čekaj, da ga dublje, malo. Malo dublje, čekaj. Teško je izvući, znate? Teško. Dramenzez! Ne, bit će se u redu. Ne, mislim da... Pa evo, izvlačili smo. Pa šta je ovo? Drum and bass. Eto. Dragi prijatelji, eto, odlučili smo ko je pobedio. Drum and Zez ponovo slavljenički nastupa, a mi po ko zna koji put napomenjemo da ste svi dobrodošli u Fajront Republiku, u koju prijemo samo one koji se nama svide. Ovo je naša republika, može nam se. Mi šta, mi idemo, ali za sve možete nekako datirati. Sve će biti rešeno što smo se dogovarali, mi ćemo ispoštovati. Vi ćete snimiti isto za Jugo Beton, nema razloga zašto ovako. Možda ne bude fleksi, ali 33 odmah. Hajde, nova godina! Ispod tvoga prozora i nadam se da ti ćeš biti tu.
uglavnom tebe nema. Ko zna da li još uvek živiš tu, ili bila si luda, da odeš sa njim, zbog reći mu vrkova. Nikad te nema, muzika je lepa, nikad te nema, s prozora mi baš prahjeva. Nikad te nema, muzika je lepa, nikad te nema, čuje se afro muzika. Bambo, bamba i ja, bambo. Mambo, mamba ea, mambo. Mambo, mamba ea, mambo. Mambo, mamba ea, mambo. Mekana, tako si mekana. Mekana, kore pićo zekana. Mekana, tako si mekana. Mekana, kore pićo zekana. Da otiša si s njim, debeli, masnim, glavatim i brkatim. Neću nikad noći lako to ja da zvatim. Izgledat ću srcem, ja sve morati da platim. Kontam se na kraju, ipak bit će kako treba. Tu čale kjeva, baba, tetka, vole novog zeta. Jedino što buni me, to su ti brkovi. Ne verujem da zbog njih ti otiša si s njim. Ti bila si luna.